Danas je sa nama u studiju Marko Stojiljković koji će nam najaviti jedan jako zanimljiv događaj za mališane, ali i za one starije ljubitelje Lego kocki. Zdravo Marko, dobrodošao u naš studio, kako si? Zdravo, hvala, odlično. A kako ste došli na ovu ideju? Pa spontano, kao i sve najbolje stvari, desilo se spontano. Ja sam vlasnik jednog prostora koji je tako mali transformer, se svašta može da iznese. I čovek koji se bavi Lego kockicama, odnosno Lego ambasador, Dušan Stefanović, je došao na ideju da se tu spakuje na Lego izložba, s obzirom da prostor zaista može da pruži neku specijalnu dimenziju u cijeloj toj priči. Lego je sam za sebe dovoljno dobar i poznat i eto, nama je čast da budemo deo toga i mislim da će biti super sinergija. I gde se zapravo dešava? To se dešava, zvanično ime mesta se zove Snooker klub Mr. S. To je ulica Majke Evrosime ispod Skupštine, broj 19. Tu ćemo biti narednog vikenda, 24. i 25. jun. Subota, jeste, tako je, subota od 11 do 11 i nedelja od 11 do 7 uveče, tako da, cijela dva dana. A kakvi eksponati će biti izloženi? Pa, mogu da vam kažem da će to biti otprilike oko 160 kvadrata Lego kockica, najrazličitijih tema od čuvenog Star Warsa preko nekih panorama, gradova. Ne bih mnogo da otkrijem, ali svakako nešto što ne možete kupiti, videti u radnji ili bilo gde slično. Delo je impozantno i trudit ćemo se da ga dodatno osvetlimo i pružimo neki propratni sadržaj da ljudi budu svjesni koliko je to posebno. Pa šta će još imati od sadržaja pored toga? Pa, sam toga što ćete se upoznati sa Lego istorijatom, koja je jedna vrlo lepa i simpatična priča, moćete da vidite jedan film koji traje oko 17 minuta koji se tiče nastanka Lego kockice. Moći ćete da se sretnete sa ljudima koji se bave Legom, jer većina ljudi kada im kažete da neko zaista se bavi Lego kockama ne veruje da je to moguće, ali jeste i takako. I moći ćete da steknete utisak i odigrate jedan mali teaser trailer u escape roomu koji se nalazi ispod tog prostora, koji je također baziran na Lego temi. Tako da, eto, malo sadržaja da im se svidi, pa da kasnije dođu ponovo i odigraju ceo, ali inače traje dva sata, tako da nije moguće u toku izložbe odigrati ceo. A recite mi, kako ćete se odbraniti od malih ručica koje će htati sve da pipaju? Pa mi kao i uvek se uzdamo u roditelje, roditelji se uzdaju u nas, mi i onda ne znam, mi ćemo morati u decu i tako u krug, ali s obzirom da je povod lep, neće to biti ništa drugo sem neke fascinacije koje će fizički krenuti ka tome, ali nema veze i to je deo priče. Da li ste vi kolekcionar? Nisam kolekcionar, ja sam strastveni slagač, istražujem, kupujem, volim, to je jedna vrsta meditacije, ko ne veruje, negde jedno 20 minuta sebi slaganja i posle tog 15-20 kad klikne i upadne se u taj neki vortex, nek se javi posle, ali to će se vidjeti tako što će otići i kupiti novi set i priča počinje. Ja iskreno nikad nisam slagala Lego, tako da bih ja možda mogla zapravo da dođem u subotu ili tako. Obavezno, obavezno. Hvala puno što ste bili moj gost. Nadam se da ćemo u subotu doći u što većem broju. Evo ja prva želim da dođem jer nikad nisam skupljala Lego kockice. Vama, dragi gledalci, hvala što ste nas pratili i vidimo se u subotu. Hvala vama, vidimo se.